Skupština Srbije usvojila je 8. jula zakon o komunalnoj miliciji kojim su utvrđena veća ovlašćenja komunalne milicije kao i njeno obrazovanje i u opštinama, a ne samo u gradovima kako je do sada bio slučaj. Prema novim ovlašćenjima, komunalni milicajci moći će da proveravaju identitet svedoka kršenja propisa, da izdaju prekršajni nalog, podnose zahteve za pokretanje prekršajnog postupka i zaustavljaju vozila. Također im je ovim zakonom omogućeno video i audio snimanje, korišćenje sredstava za vezivanje, palice i biber spreja koje mogu da koriste u odbrani ili radi sprečavanja bekstva. Zrenjanince smo pitali šta misle o proširenju ovlašćenja komunalnih milicajaca i koliko je ono bilo potrebno. Oni ne rade ništa. Eto, mogu da vam kažem, imamo veliki problem na 4. julu. Uzeli su nam zelenu površinu između dve zgrade. Jedan od komšija je napravio male goliće i uništili su travu. To je deranje i urlanje svaki dan. Izvala sam komunalnu policiju, oni skazali da oni tu ne mogu ništa. Pa ko može? Pa ne znam ja ko je to uradio, ali direkcija za uređenje grada. Preko, je li to njihova dedovina? Na osnovu čega? Pa dajte mi broj, pa ja nem broj. Preko, šta onda radite to? Pa mislim da treba da su potrebni. Mislim da su potrebni. Mislim da treba ovaj to dopuniti. I da treba mnogo sustava da se prati. Što se tiče komunalne inspekcije, a imam drugare koji su mi u Novom Beču baš komunalni inspektori i mislim da to treba svakako širiti u tom smeru. Tako razmišljam ja sad, za druge ne znam. Šta mislite o širenju ovlašćenja komunalnih policajaca? Bojim se da će to da izaći neku zloupotrebu, s toga bojim lično. Znači, šta znam? Imamo policiju, regulno, staću ih njima uopštena veća. Ako pretvore, on zovu pomoć i gotovo, ako nešto ne valja. Moje to gledanje je tako, što se malo maturi izlapeo, ali drugačije gledam na to. Pa ja ne znam koliko su, koliko im je ovlašćenje široko, ali ja koliko vidim, oni skoro ništa ne rade. Pa znate šta, da bi mogli dobro da rade, morate im dati i veće ovlašćenje. Jer ako nema ovlašćenja, onda on ne može da radi kako treba. Pa ja mislim da baš nije dobro. Nije dobro što je ovaj, dakle su dobili ovaj vlast i onda ništa ne radu. Jedino imaju vlast, ali ništa ne radu. Nekome koji su malo bolje stojeći, malo drugačiji, njima ne sve ništa, ali ovamo sirotinji, bilo šta odma komunalno, evo, ja idem na kantine, bacim dole smeće, oni dođu, kažu, me teraju da pokupim. Rekao, ste vidjeli da sam ja to bacio? Kaže, oni nismo, ali ti to pokupi. Rekao, neću. Kaže, prijavu. Pa piši, brate, prijavu. Pa mislim da bi trebalo da imaju ograničeno ovlašćenje. U svakom slučaju. Hvala lepo. Zato postoje ova služba koju imamo, već policijska koja ima svoje ovlašćenja, a oni bi trebali da imaju ograničeno ovlašćenja koja se tiču komunalnih stvari. Isključivo. Važna izmena uvedena novim zakonom je to da će svi prekršioci morati da postupe po nalogu komunalnog milicajca, što do sada nije bio slučaj. Oni će moći i da rade u civilu, ali isključivo po nalogu načelnika komunalne milicije. Prema rečima ministra državne uprave i lokalne samouprave Branka Ružića, rad u civilu omogući će da se uspostavi red, posebno u oblastima bespravnog zauzeća javne površine, nelegalne prodaje, nelegalnog taksi prevoza, kao i buke u ugostiteljskim objektima. U naredne tri godine svaka lokalna samouprava koja ima komunalnu miliciju samostalno će odrediti izgled i boju uniforme koja treba da sadrži lokalne specifičnosti, a koja će se razlikovati od policijske uniforme.